napišem ja u 1.9.5. Ubacit ću još i teksturu, ali ova tekstura nije kao tekstura, nego više 3D tekstura. U toj teksturi se samo menjaju neki blokovi da izgledaju 3D. Naprimjer kao bookshelfi. Pa i krava iz drveta. Da, ozbiljno. Ali pogledajte, budete dupe krave. Vidite kako je 3D krava, vidite. 3D model. U Minecraftu bi to bila, mislim, samo slika, ne znam ja. Ne znam. A sada da uzmemo ova drveta i onda ćemo naći neko baš lijepo mjesto za uglavnom, više da se ne regeniše drvo. To je super. Zašto, mislim da je to do FPS, sigurno. Sad smo ga namestili. Sad smo ga namestili baš lijepo, tako da... Znači, ne koči nam ne koči nam uopšte, tako da možemo da igramo. I upravo sam zakrskao zubom, jer mi se drba. To nikom ne zanima. Nisam ljubave. U redu. Dobro. Inače, ova krava stop prati i udar je bolet. Čekaj, samo da isječem drveta. Dobro, dosta ti je drveta, ili imaš neka. Imaš 20 drveta. Čekaj, od 15 puta 4, otprilike ćemo imati 60, da. Tako još, da. Dovoljno. Da, sad, mislim, nećemo odmah kuću, prvo ćemo, da ćemo neko baš lijepo, napravit ćemo mačiće, da, predstavi, da stalno govorim. Da vam pokažem kako izgleda mač. Mač, mnogo dobro znači izgleda mač. Sad ne znam da će izgledati tako od drveta. Da, mislim, od drveta ne znam da će tako cool izgledati, jer smo vidjeli smo premalo u kreativu kako izgleda, ali tebi mnogo dobro. Znači, mnogo dobro. Ogija, da li je to za... Iako je da li je to za preživljavanje? Pa jeste, 100%, brate, ono... Trebalo bi. Aj sad da napravimo prvo daske, samo 4 daske, napravimo zanatski jedan stočić, vidite, jedan devet... Pogledajte zanatski sto. Šta se dešava ovo? Pogledajte zanatski sto. Vidite, mnogo je, da, to je bukvalno 3D, to je obično zanatski sto samo 3D. Brate, napravimo od svega daske. Pa se napravimo štapića. Da, i tamo, da vidimo, sad ću vam pokažem mač. Znači, vidite, sad ću vam pokažem kako je on 3D, da, sad, vidite, ne vidi se lijepo, aj ovo je 5, vidite, on je bukvalno 3D i baš lijepo izgleda mač. Znači, tako da je cool, ono. Napravimo sekiru, Jan. Da, ajde sekiru, rećem, ne, sad ćemo vidjeti kako, mislim, samo se zagledam isti mačeve, jesam zagledao sam. Ali nisu baš svi blokovi 3D, ali su neki, nisu svi, samo su neki, ali dobro, opet je dobro. Vidite, baš cool se, dobro, ne vidi se, pa da, vidi se malo. Sad malo belog drveta za krov i za pod, da bude malo kontrasta, ja sam ušao sam u govorenju, ali... Zovemo se Dada. Što se, Dada, zovemo se Dada, inače to smarali smo, svi su zove što... Meni se mnogo sviđa ova tekstura. Da, brate, mnogo je cool, ja sad nema ja sve blokove, ali cool tekstura. Hajde sad se bacimo malo na gameplay. Treba se uzemo bonus koča. Ali nismo. Da, treba. Uzmite i zadati to je mnogo cool izgleda. Ova tekstura, nekako, ima mnogo tekstura, ali ova nam se najviše sviđa, brate. Mislim, da. Možda počnemo da igramo, ne znam, ova tekstura je nekog najcool da je bila. Iako možemo da skinemo i neke coolove teksture. Dobro, sad ćemo da nađem neko prazno mjesto da napravimo kuću. Nećemo, ajde malo tamo dalje da vidimo, zato što želimo da nađem neko mjesto gdje ima... Hrana nam se ne smanjuje. Pa zato što nije normalno, pa zato što ne trčimo, mislim. Pa ne znam, ono... Treba, ako budeš trčao kao konj, mislim da se smanjuje. Sada da... Nećemo još da pretvaramo, ajde, nećemo ovdje kuću, gledaj. Pa ovdje nema bolje. Ali ajde malo dalje, pa nađemo neko mjesto gdje imamo lepu pećinicu. Da, predstavljene gore u Maljinu. Znači pećinu jednu gdje imamo vodu. Čekaj. Ne, i šumu. Nešto mi napao. Ne, nego si ti pao. Ti si bolest, brate, nije se učite o čanke. Smanjili smo ono čankove zbog FPS-a, pa zato. Da, kako sad, ne kočim uopšte. Da, ali mnogo, učitavaju se čankove. Mnogo se sporo, tako da jebi. Ovdje. Imam, ne, to se nije učita, no, what the fuck. Ima ispod pećina. Svidio, evo ih, ovi, metal. Da, brate, imamo ispod pećina. Ne, ovo je ravin. Čekaj. Mi smo, nećemo živjeti. Evo pećina ili šta već? Ovo je ravin. Mi smo našli ravin. Upravo smo... ovdje gore. Viš, gore, tu sam... Nije, čekaj, dobijemo ovce, nismo bili ovce. I da, brate, treba će vam buda. Ovo je stunt, kako smo mi profesionalizam. Daj meso, jo, super. Iako će, i ovo bit će vam šaren krevet, imat ćemo crno. Šalim se. Tako ne mogu dobijemo ovcu. Nisi udario. 1-9. Ne. 1-9, ne manja. Ja zaboravim, boži.
Ne 9, polako, udariš. Udari. Vidiš, više ti skida kao damage. Mislim, zaboravio si potpuno to. Nećem kuću. Tu gore, tu mi se sviđa. Samo malo očistiš tu šumicu i bit će super. To ćemo kad napravimo guđice. Hoću li prestati viće sa kućicom, mučicom, mačkicom i pačkicom. Ovdje gore. Tu, malo na brdu. Tu, ekstra. Samo moramo da uradimo to pre mraka, jer ako dođu kriperi, zombi i tako ti gubimo server. Ako ti momci. Ti gubimo server. Ako dođu luđaci, manijaci, debili, na ograbusi. Moramo napraviti krevet. Ajde po krevet da bi mogli da spavamo. Biće šarek. Mislim da je krevet 3D. Mislim, da! What the fuck, nekak da izgleda. Nekako izgleda. Wow. Wow. Ovo je mnogo da. Ekstra. Znači napišite u komentari da ja se sviđam. Ja mislim, meni je ekstra. Meni je ekstra, ja sam sa vas. Cool. Dobro, sad da napravimo. Sad. Da, ovi bokovi nisu, ali ono, mislim to, ne znam. Ovo i ne može da bude 3D. Da, brate. Evo ćemo neku malu kućicu, ajde prvo za početak malu kućicu, pa... Možemo. Prestani sa kućom. Pa za početak malu kuću. Kuću. Pa ćemo posle da gradimo zamkove, ninja jazbine, pa to... Malo nam je. Ako želite, ne znam, da ide da snimamo preživljanje u 1.8, ja ne znam. Meni se više sviđa u 1.9. Zašto imamo ovu teksturu? Pa ne znam sad. Šta vi mislite? Ako želite samo. Inače, ovaj klip ćete gledati tek vi ćete gledati to sutra, jel? Ne. Mi ćemo, ili utorak ili sutra, vidjet ćemo. Ako smo sutra da izbacimo. Inače, vidjet ćemo. To jest, kad vi ovo budete gledali, to će već biti danas. Ali shvatate šta hoću da kažem. Ne, niko ne shvata šta hoću da kažem. Što? Dobro, sada nastavljamo. Sad nastavljamo, prekinuli smo da ovo bude kao u 2 dela. Da smo tebi, jer smo mi čak. Znaš, onaj mali Kija smije nas snima samo 10 minuta, znate. Tako, a glupo nam je ono. To je baš glupo, da. Mislim, nećemo, još nemojte samo da smate. Počnite snimati sa Frapsom, Fraps je bolji. Mi možemo početi snimati sa Frapsom, ali nećemo još. Zato što nijem potrebe. Mislim, Fraps je baš cool program, ali prosto nećemo još uvijek, jer smo tek počeli. Mislim da je tek, ali ja. Tek smo počeli, shvatiš što hoću da kažem. Pa da. Nemoj da jedeš to živo meso, jer ti ne puni uopšte mnogo, puni samo, mislim, jednu. Jednu samo. Da, a kada ga bolje da ga sačekaš pa ga ispečeš, a te samo... Jo, nemam peć. A dobro, skupit ćemo malo pa što. A teško napraviti policu, jeste? Šta? Je teško napraviti. Šta? Policu sa knjigom. Pa treba, ako nađeš selo, onda je lako. Ako ne nađemo, onda nije. Ali, mislim, za knjige, za bookshelf, to je za policu, za knjige vam treba. Mislim, ne treba mnogo, treba vam koliko ja znam. Znači, treba malo šećerne toske za papir. Treba malo, kako se zove bre? To mi je, kako se zove bre? Čekaj. Kože od ovih, kako se zove, glupih krava i... Nisu baš glupo, ali daj kožu. Daj, molim te, i mlijeko, da. I onda samo napravite knjige i onda samo, mislim, nije ih teško napraviti pretjerano, ali teško, treba, mislim, 18 da za Enchanted 30 level. Nemam pojma. Ne znam. Jeste, 18, da, 18. Znaš koliko je teško napraviti ovaj začarani sto u... Pa nije, treba ti 2 dijamanta, 4 obsidijana, da, 4 obsidijana i jedna knjiga. Mislim, ta 2 dijamanta jedino to, ali sve ostalo je... Onda meni kaže kao drug, kao ono, ne znam, ja rekao mi kao 60 dijamanata. Vata, da. Nešto mi je kakio mi nešto... Dobro, ti verujem svako vidio tu. Ja se izvinjavam što sam malo psovao. Kakio, da. Ajde, briga te što psujemo, brate, ono. Jo, imamo krevet. Imamo? Da. Brate, kako cool izgleda ovaj krevet, nema pojma, brate, ovo je mnogo cool. Mnogo cool izgleda, tekstura je baš cool. Vrata nismo napravili. Dobro, ajde se spave, brate, ono. Da, nećemo da nas ujutru pobudi neki oko zombi oko nas. Ajde, bolje sad odmah spavanje, jer ako budeš posle spavao, neće se već spavati i ujutru ćeš morati da se biješ protiv tih idiota. Brate, kako cool, kao spavaš. Krevet je ekstra, znači,
rađeni tekstove. I daću ima i koji ima 5 zvjezdica. Ti likovi ko kad su pravili ovo, ono. Možda su pravili ovo pre 2, 3, 88 godina, kad još Minecraft, kad je ovo... Da, ovo je tek sve 7.9, sigurno su pravili ovo. Dobro, sad ćemo da napravimo ovo. Da, ovo će mnogo, znači... Ajde sad, treba ti... Lopata. Pa nije teško, brate. Pa ajde napravimo kamenu lopatu, ja znam. A prvo ćemo ovu. A ako napraviš tu, onda... Bolje napravi 3 takve, jel... Da imaš, užas. Mnogo je lušo izgleda. Dobro, lopata je... Vidi, kako izgleda. Vidi, ja sam ne vidim. Nije nešto. Opet isto tako lepo izgleda, ali nije nešto. Ali mogli smo malo lepše da se protive. Ne, ali lepa je lopata, cool. A brate, ovo će mnogo sporo sa lopatom. I plus će pukne odmah, jel, od one stvari ispuša se, brate. Ali lepo izgleda. A da. Tako, ja bi... Iako ćemo sigurno da ih iskoristimo za potpalju. Tako da... Zato što smo mi šta, ljubrat, idiotima. Nismo baš ljubretari, da. Ajde ispod kreveta vidiš kako... Evo, da, to moram mislim da porušiti krevet, pa opet. Ne moraš krevet da rušiš... Dobro, sad tu završimo, mislim da ugradimo krov, pa možemo da završimo epizodu. Pa da, ajde, možda to je, za jednu epizodu to je ekstra. Da, a u sljedećoj ćemo da vjerovati da... Pa... Da idemo da majnamo negdje, sve se okupamo. Da. Nađemo neke potmane stvari, malo se bijemo sa mobovima i... Jesu, prosto, ne znam. I možda budemo... Napravi bašticu. Da, baštica. Bašturinu ćemo napravimo. I sad ajde brže malo natrpaj tu drveniru. Drveniru. Pa moram, staro govorim umanjeno, ono, drvečica. Ne, bolestno. Ljote, zašto samo nisi prosto... ti ne shvataš, za ne? Nisi igrao Minecraft odavno, za ne? Jo, da, mogu sam isto... Da, radi. Kako ti duže... Mogli bi samo da izađemo i da... Slikamo, hoćemo ovo za thumbnail, hoćemo screenshot ovo da bude za thumbnail. Hoćeš? Pa vidjet ćemo, ajde sad da napravimo ovaj... Vrat. Hoćemo I da, ovo će bijela, nisu nešto. Ja dobijemo 3 vrata. Nisu nešto, ali ovo... Čekaj kakva su. Lijepa su, vidiš. Hoćemo vodine, mislim. Tu na srednju, pa. I sad ću vam pogledati, hoćemo screenshot ovo za... Imamo pijeska da napravimo ovaj. Ili nema pijeska. Nemamo, ali posle ćemo. Čekaj, ovo je užasno iza kuća, zato što je... Hoćemo ovo vratiti nekad drugo. Ne, čekaj, ajde sad... Dode dole nismo, ja. Joj, to me jedino nervira. I ajde sad kad to uradimo da slikamo ovo za thumbnail, da stavimo, kad budemo upload, to jest, postoje ovo na YouTube da stavimo ovo za sliku, zato što ono cool izgleda. Šta? Pa za thumbnail, znaš, da slikamo screenshot malo. Aha, pa da stavimo kao ono... Da, kao sliku, to misli screenshot. To ti će mislim da ko je to na F... 11 ili 10, pogledaj. Mislim da je 4, mislim da je to na F4. F4? Ne mislim da je F4. Čekaj, aj se malo dalje da lijepo izgleda kuća. Čekaj, malo, još malo, tako. Kad mogu prozore, samo je bilo bolje. To bi, ali nemamo ovdje negdje peska, daćemo negdje pesak. Dobro, Ogi, ja mislim da je ovo dovoljno ili još nešto. Čekaj, ajde. Sad napravimo ovaj... Kako se slika već pravi? I ljudi, mami da bi u to bilo. Čekaj, samo da slikamo ovo za thumbnail. Moramo jednu sliku. Hoćemo poslije. Palimo jednu sliku, ajde brate. Ajmo selfie. I sad, mislim da to je F4. F4 probaj. Mislim. I čao ljudi! Ćao, motherfucker!